Ja sam žena za sva vremena. A ti si žena za sva vremena, ti si ko stvorena za ljubav. Seks. Pa, seks. Action! 1991. godine srpska estradna scena upoznala je Jasnu Milenković Jami. Svojim specifičnim glasom, novim zvukom koje je donela kroz svoje pesme, ova pevačica brzo je našla svoje mesto u estradnom okrilju. Posle 9 studijskih albuma, pevačica je podvukla crtu i nestala u medijsku ilegalu. Kao razlog njene medijske izolacije, Jami isključivo krivca vidi u Beogradu. Mene je Beograd razmazio. Evo šesta godina kako držim Beograd u smislu dobrih gostovanja, i presrećna sam. Iako tada neshvaćena zbog svog muzičkog pravca i stila, rezultat njenog uspeha su pesme. Moje pesme koje sam snimila, a Boga mi ih ima dosta i to je 9 divnih albuma, toliko se sada pevaju da ja nikako da se sastavim i da uđem u studiju. Malo jesam i hronično promukla, ali to je rada. Posle 6 godina, pravo je vreme za jubilarni album, ali Jami čeka pravi moment. Vidjet ćemo taj 10. sledeći jubilarni, verovatno zvezde treba da se onako sklope i da sve dođe na svoje kada budem i ja bila spremna za 10. jubilarni album. Kada dođe taj trenutak, Jami će nas ponovo iznenaditi. U neko malo kafanskijem fazonu. Vidjet ćemo, to je onako neka moja ideja. Tematika njenih pesama uvijek je bila drugačija, od vrcavih, ljubavnih, pa čak i do seksi tekstova. Samo moj senzibilitet koji ja imam kada je pesma u pitanju, to je to. Ja nikada nisam snimala pesme kao ovo će biti hit. Jednostavno ili me ima u toj pesmi ili me nema. Zato ja volim da pevam Šibicu, One stvari, Ostani, Svejedno, Čokoladu, Da si moj, da nisi njeni ožin i tako dalje. Znači to je onaj senzibilitet moj. I meni ima u tim pesmama i to je to. Jami smo zatekli u jednom od popularnih prestonječkih lokala. Poneseni dobrom atmosferom, pitali smo pevačicu uz koje pesme ona najviše voli da lomi čaše od kristala. Onda ajmo na cigane. U zabavljake mi to nešto baš ne ide. Ovamo cigani mi. Za sam kraj razgovora, Jami nam je obećala da ćemo se uskoro videti, a mi se nadamo da će razlog našeg novog susreta biti njen novi, 10. po redu, jubilarni studijski album. Naravno, vidimo se uskoro na vašoj televiziji koju obožavam, svaka vam čast. A i naravno i to što ste večeras baš ovdje. Ljubim vas puno i sve gledalce happy. Hvala vam. Seksa.